toga, ovo je možda i najveća stvar koja se desila bendu Akademija. Nekad smo potpisivali isključivo ugovore o delu, a sad je ovo jedna veća stvar. Drago nam je da je neko iz lokalne samouprave prepoznao kvalitet našeg instrumentala Stara Maslina i da je to ono što krasi naš rad i naš grad. I nadam se da će se ova saradnja nastaviti i dalje. Zahvaljujemo na svim pomoćima i stavkama ugovora. Daćemo sve od sebe da ovo bude i dalje i uz napomenu da je ovo najbolja lokalna samouprava sa kojom smo imali saradnju i drago nam je da se sve ovako završilo.